All right, veuillez vous lever. Ustanite, molim. The International Criminal Tribunal. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zaseda. Izvolite, sedite. Monsieur Greffier, appelez le numéro. Predsedavajući sudija, molim sekretara da najavi predmet. Sekretarijat, hvala i dobar dan, časni suda. Ovo je predmet IT-0367T, tužilac protiv Vojislava Šešelja. Predsedavajući sudija, hvala gospodine sekretare. Danas je utorak, 5. februar 2008. godine. Pozdravljam sve predstavnike tužilaštva. Pozdravljam takođe gospodina Šešelja, kao i sve osobe koje nam pomažu u ispunjavanju našeg zadatka. Pre nego što se pozabavim nekim konkretnim tačkama, zamolio bih zastupnike tužilaštva da se predstave. Tužilaštvo, dobar dan, gospodine predsedavajući, dobar dan, časni sude. Danas tužilaštvo zastupa Deril Mandis, to sam ja lično, i Liza Bersej, kao i Jasmina Bošnjaković, naš referent za predmet. Predsedavajući sudija, u redu, želim vam dobrodošlicu u ovoj sudnice. Gospodine Mandis, mi se već poznajemo. Ja vas poznajem jer ste vi već bili tužilac u više predmeta, a verujem da i moje kolege sarađuju sa vama u predmetu Rasim Delić. Želimo vam dobrodošlicu. Pre nego što uvedemo svedoka, želeo bih da se osvrnem na nekoliko različitih tema. Pre svega, gospodine Šešelj, mi smo obavešteni da vaša tri saradnika, kao i referent za predmet, dolaze na sud ove nedelje. Verujem da će vaši saradnici prisustovati u najmanju ruku jednom zasedanju, možda sutra ili u četvrtak, ne znam tačno. Dakle, molio bih vas da mi to potvrdite. Drugo, u slučaju da vaši saradnici dođu prilikom jednog ili dva zasedanja, neophodno je da vam skrenem pažnju na to da ona prostorija u kojoj se vi odmarate tokom pauze, da u toj prostoriji pored vas mogu da budu još samo dve osobe. To znači da vaša četiri saradnika tokom pauze neće moći istovremeno da budu u toj prostoriji u koju mogu da stanu najviše tri lica istovremeno. Možete li pre svega da mi potvrdite da li vaši saradnici zaista dolaze da prisustvuju jednom ili dva zasedanja? Izvolite. Da, gospodine predsedavajući, moji pravni savjetnici Zoran Krasić, Aleksandar Vučić, Slavko Jerković i rukovodilac predmeta Marina Raguš dolaze sutra i planirali smo da prisustvuju u četvrtak suđenju. Sutra verovatno neće stići jer imaju neke administrativne poslove da završe u sekretarijatu u OLAD-u. Oni će moći najčešće da dolaze jednom mesečno ako se ne reguliše pitanje finansiranja njihovog rada. Jer oni moraju da obavljaju pre svega one poslove od kojih žive, za koje primaju platu u Beogradu, pa tek onda u slobodnom vremenu da se bave pomaganjem moje odbrane. Drugo, iznenađuje me ova informacija da u toj prostoriji za odmor između dve sesije, između dva sesije u dnevnom zasedanju suda, da mogu pored mene da prisustvuju samo dve osobe, jer ja se sećam vremena suđenja gospodinu Slobodanu Miloševiću, kada je moglo više osoba da bude prisutno, pa su koristili dve susedne prostorije. On je tu imao sa sobom pravne savjetnike, nekad jednog ili dvojicu, a imao je i jednu grupu studenata koji su mu volonterski pomagali u odbrani, holandskih studenata koji su se dobrovoljno javili
i volonterski učestvovali u pripremanju odbrane. Ja sam ih video svojim očima. U ti 14 dana, koliko sam svedočio, mnogo toga sam mogao da zapazim. I zato me iznenađuje da se opet u mom pogledu čine restrikcije. Te restrikcije se čine i u zatvoru. Ja još nemam regulisano pravo na korišćenje faksa. Faks stiže upravniku pritvorske jedinice. Ja nemam nikakav dokaz da kopiju faksa nije neko napravio i za svoje potrebe, prosledio tužilaštvu ili bilo kom trećem licu. Ja ne sumnjičim, ja samo nemam garancije da se to nije desilo. Da sam ja bio očevidac, mogao bi drugačije prema tom pitanju da se postavi. Dakle, za mnoge stvari sam još uvek uskraćen kad je u pitanju moja odbrana, ali ja se, kao što vidite, branim i uspešno do sad funkcionišem uprkos tome. Ja. Predsedavajući sudija, u redu. Pokušaću da razjasnim tu priču. Vi mi kažete da je Slobodan Milošević u toj prostoriji mogao da primi više od dve osobe i vama nije jasno zbog čega se ovako pravilo vama namaće. Proveriću, ne mogu s mesta da vam odgovorim. Međutim, pre svega, ukoliko je to tako ranije činjeno, nema razloga da i vi ne uživate to preimućstvo. Što se dakle tiče vaših pravnih saradnika, oni će doći, sešće u prvi red i ja ću ih zamoliti da ih se predstave, pošto ih ne poznajem, dakle zamoliću da nam kažu svoje imena i prezimena kako bismo se sa njima upoznali. Vi ste dakle rekli da će oni doći u četvrtak. Drugi problem koji treba rešiti odnosi se na pitanje izveštaja veštaka Toinensa. Tužilaštvo je predvidelo saslušanje ovog svedoka počev od iduće nedelje. Međutim, pre toga pretresno veće bi želelo da od vas dobije određena obaveštenja. Ovo pitanje je izvanredno složeno, ali podsjetit ću na sledeće osnovne podatke. 31. marta 2006. godine tužilaštvo je predalo jedan poverljivi podnesak ex parte u kojem je bio sadržan izveštaj Toinensa u celosti kao aneks A, a u redigovanoj verziji kao aneks B. I tada je ovaj izveštaj obelodanjen. 2. oktobra 2006. godine tadašnje pretresno veće je izdalo nalog da se izveštaj u celosti obelodani odbrani. Već je naložilo da osetljivi pasusi i podaci iz ovog izveštaja ne budu obelodanjeni javnosti. Međutim, u to vreme, usled spora koji je postojao između vas i pretresnog veća, kada je reč o imenovanju stand-by advokata i s obzirom na činjenicu da ste vi sada stupili u štrajk glađu, vi u to vreme, po svemu sudeći, niste dobili taj obelodanjeni izveštaj. Potom, 17. ili 18. maja 2007. godine, nismo sigurni da li u pitanju 17. ili 18. maj, vama je izveštaj obelodanjen u redigovanoj verziji. Dakle, kao što sam rekao, 17. ili 18. maja. Počev od tog datuma, vi ste imali na raspolaganju izveštaj u redigovanoj verziji. 14. maja 2007. godine pretresno veće je donelo, ispravka prevodioca, 14. juna 2007. godine pretresno veće je donelo odluku nakon preispitivanja odluke od 2. oktobra 2006. godine pretresno veće je naložilo da celokupni izveštaj bude obelodanjen najmanje 30 dana pre početka
suđenja, odnosno pre 11. novembra 2007. godine. Tužilaštvo je obelodanilo izveštaj 3. oktobra 2007. godine. Dakle, to je obavljeno. U odluci od 14. juna 2007. godine mi smo takođe bili naznačili sledeće. Da najkasnije 14 dana posle prijema odluke od 14. juna 2007. godine na BHS-u, optuženi treba da dopuni svoj usmeni prigovor iznet 5. juna 2007. godine. Jer ja se sećam da ste vi 5. juna 2007. godine uložili usmeni prigovor i od vas je dakle traženo da pružite odgovor. Po svemu sudeći, vi niste odgovorili u odgovarajućem roku. A odgovor koji smo mi sada dobili nosi datum 3. januar 2008. godine i a priori ovaj odgovor je pristigao posle isteka roka. E sad, problem sa kojim se suočavamo je sledeći. Pošto ovo pretresno veće želi da radi potpunosti transparentno, ja ću vam zaopštiti sve što treba da znate. Za nas postavlja se sledeće pitanje. Da li je vaš pravni savjetnik koji je radio na ovom odgovoru dobio, kada je počeo sa radom, celokupnu verziju izveštaja ili pak redigovanu verziju izveštaja? Zbog čega je ovo pitanje za nas važno? Ukoliko imao na raspolaganju celokupnu verziju izveštaja, onda nema nikakvih poteškoća. Njegov podnosak je uzeo u obzir sve bitne elemente i shodno tome mi bismo mogli da počnemo već iduće nedelje. Međutim, ukoliko je on na raspolaganju imao samo redigovanu verziju, u tom slučaju nije isključeno da tu neki elementi nedostaju. Dakle, gospodine Šešelj, vi bi trebalo da znate tačno da li je vaš saradnik radio na osnovu celokupne verzije izveštaja ili na osnovu redigovane verzije izveštaja. Bien, alors, est-ce que déjà vous... U redu. Dakle, pre svega, da li biste mogli da nam odgovorite na ovo pitanje, a ja bih vam potom postavio neka dodatna pitanja. Gospodine predsedavajući, kod mene takođe postoji izvesna mala zabuna po pitanju tog dopunskog izveštaja, tog dela koji je u redigovanoj vezi izostavljen. Ja sam u dva navrata dobijao dodatke, poslednji put pre nekoliko dana, tužilaštvo verovatno ima sada pred sobom mogućnost da utvrdi kog tačno datuma sam poslednji put dobio dodatak izveštaju Raymonda Tunensa, ako pravilno njegovo ime izgovaram. Moj saradnik koji je radio odgovor nije moj pravni savjetnik, on nije pravnik. Reč je o vojnom stručnjaku. To je general Božidar Delić, jedan od najboljih živih srpskih vojnih stručnjaka. I